Dobrodošli na još jedan video na kanalu Popravi sam. Ovoga puta pravit ću dva mala, ali korisna projekta. Svako domaćinstvo ga koristi, brzo i lako se napravi, a to je stalak za vinsku flašu i stalak za mobilni telefon. Prvo ću uraditi stalak za vinsku flašu. Nekoliko letvica isečenih na meru, 2 letvice bit će nosači, 1 letvica u sredini i 2 letvice sa bočnih strana. Nosači same flaše bit će pod uglom od 15 stepeni. Na jednoj dužoj strani izbušim rupu prečnika 35 mm i onda ubodnom testerom presečem ostatak da dobijem otvor za flašu. Kada je sve isečeno i spremno za lepljenje, prvo sve išmirglam, pre samog farbanja. Srednju letvicu koja će nositi flašu lepim sa lepkom i drvenim tiplovima. Bušim rupu od 8 mm vodeći računa da ne probušim preko cijele letvice, zato mi služi graničnik na samoj burgiji. Također napravim i rupu na samoj letvici, zatim sve zajedno zalepim. Poslije lepljenja vodim računa da razmak između letvica bude isti i da sve bude pod vinklom. Sa bočnih strana stavljam letvice koje će dodatno učvrstiti stalak i držat će flašu na samoj sredini nosača. Dok lepak steže prelazim na drugi projekat, a to je stalak za mobilni telefon. Potrebno mi je samo jedno parče drveta. Ovo drvo je staro više od 50 godina, tvrdo drvo i odličnog dizajna za ovu namjenu. Napravit ću samo otvor pod nagibom od 15 stepeni tako da mobilni telefon mogu staviti u samo ležište koje će držati telefon u položaju. Pod određenim graničnikom testere pređem nekoliko prelaza preko samog drva, dok ne dobijem toliko širok otvor za mobilni telefon. To je to, mobilni ulazi, potrebno je samo da se izravna samo dno. U levom uglu se nalazi jedna rupa. Takvu rupu napravim sa druge strane i čepiram sa drvenim tiplom. Ovako estetski bolje će izgledati. Ovako izgleda nosač mobilnog telefona. Jednostavno i brzo se napravi, svako ga može koristiti. Ako želite nekog iznenaditi, napravite savršeni poklon. Kada nešto pravite svojim rukama, to je mnogo vrednije kada to negdje kupite u prodavnici. Ovako to izgleda, potrebno je još samo izlagirati.
Vraćam se na prvi projekat koji je malo složeniji od drugog. Lepak je steglo i sada ću staviti drvene tiplove koji će dodatno učvrstiti samu konstrukciju. Na kraju dolazi završni deo, a to je samo farbanje. To bi bilo to od mene u ovom videoklipu. Vidimo se u nekom od narednih videoklipova. Pozdravljam i svako dobro.